Treća borba je u MMA, kategorija do 84 kilograma. U plavom uglu momak iz Srbije Žablja, Mihajlo Virag. Ceo život sam u treningu, nasrušio bi prepreke, rušio bi nebo, nadušio moj velik, sam se činao mnogo. Morat će Mihajlo Virag da nam malo oprosti zbog njegovog ulaska u ring, ali zadovoljstvo mi je da je pored mene Ivan Đorđević, Icko, glavni trener jednog od najboljih, ako ne i najboljih kluba na ovim prostorima, Ahilej. Ivane, Icko, evo MMA borbi konačno na McDonald's Fightingu, ali ono što je interesantno, ovo su dva nova borca i bit će vrlo interesantno vidjeti njihovo umeće. S jedne strane je Mihajlo Virag, a sa druge Kuti Begaj, još jedan onako vrlo zanimljiv, egzotičan borac za nas. Prvo pozdrav svima i hvala na ovako lepom predstavljanju. Meni je uvek zadovoljstvo da prisustujem svim eventima koje organizuje Megdan, jedna od najjačih organizacija na našim prostorima. I evo, kao što ste najavili, ovo će biti jedan meč dva mlada borca koja iskreno nisam imao prilike da pratim. Ovo, kako mi je poznato, je debi jednog i drugog, pa ćemo videti kako će izgledati i ko šta radi, ko je zapravo dobar u kom segmentu. Da, dok izlazi i drugi borac Kuti Begaj, pošto su debitanti, da se osvrnemo na ostatak praktično programa. Radovan Vuković protiv Nenada Milanova, Abubakar Batili protiv Ivana Vicića i Mihajl Sirbu protiv Stipa Šahmata Brčića. Možeš nešto da nam malo kažeš, ovaj drugi... biti zanimljive borbe, ali koju bi ti izdvojio kao najatraktivniju? Ovaj drugi meč će biti veoma interesantan, MMA Raša Vuković protiv Nenada Milanova. Inače, Nenada Milanova pratim od samog početka njegove amaterske karijere, znam njegovog trenera, imamo jako lepu saradnju kao klubovi. Interesantno je da je Nenad Milanov radio protiv dva momka koje sam ja trenirao i jedini poraz mu je naneo Nikola Lazić u jednom neverovatno dobrom i neizvesnom meču koji je isto bio na Megdanu, a opet sa druge strane je on pobedio borca koga sam trenirao, Igora Krstića, u onom Megdanu. Tako da ste 1-1. I jeste, da kažemo 1-1. Imamo duel dvojice teškaša koji je uvek interesantan. Tu ne treba nešto posebno predstavljati. Samo treba gledati i uživati. Tako je, da. Tu može svaki trenutak da bude koban i po jednog i po drugog, to su teški ljudi i šta god da prođe može biti kobno, što bi se reklo. A poslastica prava, ono što stvarno želim da vidim, jeste ovaj meč između Sirbuja i Brčića. Brčića inače pratim, jako dobar borac i mislim da će to biti prava jedna poslastica i za mene, ali naravno za publiku. Da, definitivno. Evo sad i zvanično predstavljanje. Bez poraza, Mihajlo Virag! Evo Mihajla Viraga. U crvenom uglu visok 185 cm, težak 84,5 kg, debitovao pobedom pre mesec dana u Opatiji, Kuti Begaj! Ipak nisu baš takvi debitanti, ono da su prvi put radili. Ja se izvinjam da nisam ispratio njihovu karijeru. Ne, mislim da ne treba da se izvinjavaš, ovo je nešto što mi očekujemo, ovo su sjajni borci i evo da vidimo kako će Virag protiv Begaja koji radi pod italijanskom zastavom, što je onako vrlo interesantno. Tako je, da, ali dolazi iz Krokop tima, nema sumnje da se sa njim veoma kvalitetno radi i vidimo sada tu prednost koju ima u visini. Uf, šteta, ovo je sad zbog ringa, klizav je ring. Da, moguće, očigledno da je on kontraš, isto kao i Mirko. Uf, Virag, da. Ovde je prošao, mislim da je kraj. Da. Kraj, nevjerovatno. Ovo je toliko brzo se odigralo, da, nismo stigli. Iskreno nismo stigli ni da vidimo šta je. Da, vidjet ćemo sad u sprednom snimku. Ne znam šta se sada dešava, ali mislim da je ovo kraj, mislim da je prošao, da li jedan middle ili hal, ja iskreno nisam stigao da ispratim. Evo sad ćemo da probamo da vidimo da u svom snimku. Udarac koleno u klasičan nokaut i onda još udarac pozadnje. Ovo je situacija gde je bukvalno naleteo na taj udarac Virag nogom i evo ovo. I tu je kraj. Se završio. Da, nažalost, lišili su publike možda nečeg zanimljivije, malo neizvesne borbe, ali eto. Čestitke Kutiju Begaju na ekspresnoj pobedi, to je 16 sekundi, svaka mu čast. Apsolutno, jedan od najbližih trijumfa koji sam ja video u svojoj karijeri, verujem i ti, da nisimo prilike da bude baš ovako brzo. Ali... Iskreno, najvažnije je beležiti pobede i kako mi to često kažemo, najvažnije je da se share dog zeleni, to je onaj sajt na kome svi mi pratimo. Da budeš pozitivan, tako je. Tako je, tako je, da.
Očigledno laka pobeda, pa ćemo videti kako će biti dalje. Nadam se da će publika imati prilike nešto više da vidi. Igora Kočević je tu. Igora Kočević je uvek prijatelj borilačkih sportova. Tako da. Tako je. Ivane, hvala ti mnogo. Sad ćemo opet da napravimo rokadu, vraća se Milan Uzelac zato što je sledi drugi kickboksu, a onda ćemo da se družimo one mečeve koje budu u MMA.